Zdravo, zdravo, dragi moji, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Iako su mnogi pričali o tome da Jagmur Juksel je zaljubljena u Bariša Bakteša i da ima emocije prema njemu, drugi ipak komentarišu na društvenim mrežama da to nije tačno i da ona nije zaljubljena u njega. Mnogi su iskomentarisali sve to na društvenim mrežama, pa rekli su kako Jagmur Juksel nema emociju prema Barišu Bahtešu i da ga isključivo gleda kao kolegu iz serije. Pojavila se i informacija da Jagmur Juksel napušta projekat i da bi uskoro trebala da napusti seriju i da se posveti nekim drugim stvarima. Inače, Jagmur Juksel se nije oglašavala povodom svega toga i komentari jednostavno samo su se nizali, pa tako mnogi se pitaju zbog čega se ne oglašava i zašto ne kaže šta je tačno, a šta ne. Nova sezona serije Osveta treba da uskoro i počne, a snimaće se i nove epizode. Da li će Jagmur Juksel biti u njima ili neće, sve ćemo to da vidimo. Inače, kada se pojavila ova nezvanična informacija, javnost je bila tužna jer mnogi su zavoleli Jagmur Juksel i Bariša Bahtrša kao par u seriji i žele da ih vide zajedno, naravno, do kraja projekta. Ali, ako Jagmur Juksel ode iz serije, već imaju u planu neke nove glumice koje bi trebalo da je zamene, ali javnost nije bila srećna zbog toga. Da li će zaista Jagmur Juksel napustiti projekat ili neće, sve ćemo, naravno, to da propratimo.